Čuli smo Miljanu, vraćamo se kod nje. Sasvim slučajno ili namjerno, Miljanin otac i brat imaju svoje gazdinstvo. Dakle, razgovarat ćemo sa njima. Evo, samo da parkiram. Dobar dan! Dobar dan, želim. Dobar dan. Dobar dan, želim. Vi ste Miljanin otac. Jeste, ja sam Panić Vukadin, zvan Jaco. Da, a reci mi... Golman 11 godina u Slogu. Bravo. Eno ga i Šop. I Šop, moj spisnik, tako je. Šop je bio strašno krilo. A njegov sin je igrao u Radničkom. Tako je, Bojan, jeste. Pa ima ovde dosta... Mi smo sportski duhovi tu, nema. Jeste, ali izgleda, ne vidim, nešto Slogu više u vrhu gore. Ponovo Hara. Biće. Sad 9-0 pobedila. Biće, evo Miljana kažu, biće. 9-0 Suvodol pobedila. Bravo. Reci mi, kako ste reagovali kad je Miljana odlučila da bude, ajde ovako da se vi bolje vidite od mene, tako. Kad je Miljana odlučila da bude predsednik mesne zajednice, da ste rekli, gde ćeš dete prepusti to ili? Da vam pravo kažem, nisam oduševljen bio. Ali sad, hvala Bogu, evo, bori se i ide napred, nešto se radi u selu. Malo pre sam snimio tamo neke ljude, pohvalili su svi. Tako je, pa sramota je da se laže. Ne, ali veliko selo je lepo selo, na lepom se mestu. Na lepom smo mestu. Evo vam reka tu. Moj stric je rekao, mi smo kao na jaje. Levo i desno smo okruženi vodom. Jezero, dušava i priroda je omogućila da živimo stvarno izvanredno. Ali kad sam pitao Miljanu, ono najteže pitanje, zbog čega i radimo ovaj projekat, gde su mladi? Mladi, nažalost, nema. Imamo dosta neženja, tu je i moj sin isto. To je problem neženja i čuo sam i u Krupcu. Cijele Srbije. I u Krupcu, i u Izvoru, i u Berilovcu. Svuda. Šta je to učinjeno, nije mi jasno. Da, ali me interesuje ovo malo mladih što je ostalo. Hoće li da pokreću biznis, imaju li hrabrosti. Kad kažem biznis, namjerno kažem biznis, na zapadu su to farmeri. A ovde mlad čovjek sramota ga da kaže da čuva krave, a na zapadu se time hvale. Pa one da vam kažem, pravo sramotih i da pričaju. Ne da se hvali moj sin, neka pitaju u okolinu ima li veći radnik od njega. Ali tako ste ga vaspitavali? A ja sam malo pre prošao, rekao sam Miljani, na stolu pobijene pivske flaše i... Ima i toga. Tu ceo dan. Ali on je izašao iz drugo, otišao je dore za pšenicu. Neka se pohvali neko. I s treću dal dolazi je da kosi, balira, šta ja znam u čemu. Čuvamo tu neku stoku, krave, bikovi i to. Vi ste čovjek u godinama, imate dva predivna naslednika, ali me interesuje, evo tu i Matić, njega ću opitam, ali me interesuje, on je iz grada, on je bio u gradu, sad je došao, e tako je, i on je dobar primer. Međutim, ima li mlađih od Matića koji bi, evo da snimi Matić, gospodin Matić, dobar dan, vratit ću se vama, koji bi da pokrenu biznis, da pokrenu, da organizuju? Veliko selo nekad bilo 950 žitelja. Sad ne znam da li smo 180. Dece malo. Svi odlaze. Prvo sad se ne žene, nema dece, nema ko da radi jednostavno. Ne, ali ovi koji su... Ovi koji su ostali, trude se, rade. Ali mi imamo 5-6 mladih čoveka koji rade aktivno. U celo selo. Ne, ali rade sa svojim roditeljima. Ima li neko da je skupio hrabrost i rekao ja ću da... Sadim lešnik, ja ću da kupim krave, kod države ću otražim, kod grada ću otražim. Ima li toga? Lešnika, kupine, maline i to. Meni je to zagoršilo za vreme Trnavčevića. Jednu godinu kaže čuvajte puževi, drugu godinu kaže uništite puževi, sadite kopine, sledeću vadite kopine, sadite maline. Ne, ja sam ovo dao primer. U redu je to. Razumete, ajde, svi kažu sad lešnik dobar. U svakom poslu našem... Mene interesuje imaju li mladi inicijativu. Ne verujem. Neće niko da radi. Imaju li ideju? I to... Imaju li želju da rade? Nemaju ništa. Ja ću sa vama nastaviti priču o vašem gazdinstvu. Evo da pitam gospodina Matića koji je dugo radi. Meni je žao što ovako pričam. Ne, ali to je tužno. Tužno i žao. Od dede sam radeo, moj sin nisam ga terao nikad. U četvrti razred 50 ari njivo da oplevi sam. Ja i supruga na poslo, kad se vratimo iz drugu, kaže ja oplevi njivu. Tako se vaspitavaju i deca. Gospodin Matić, šta je sa mladima?
To je država kriva, nisu mladi krivi. Odmah da vam kažem. I domaška. A nemoj se da bacamo na državu. A ima li ideje, ima li inicijative, ima li želje? Hoće li da radi? Kako njegov sin hoće da radi? Sad ću da vam kažem. Ajde. Bitno je prvo domaće vaspitanje i onda je vaspitanje države. Znači, da napravimo tu jednu... Okej, razumijem vas, da. Naprimjer, njegov sin i ovaj ćera tu, koja je, kako je ona došla da bude naš... Sve sam čuo, svije hvale. Dajte mi primjer, ima li mlad čovjek koji je izgubio posao, radio u radniku, došao ovdje i počeo da radi? Dajte mi odgovor na pitanje. Kada vi imate sigurnost, evo, na primjer, ja sam pre nekih 20 godina uzeo, vi znate da sam bio jedan direktor. Da, tako je, da. Pa, uzeo sam bio koze da čuvam. Kad je bio Koštunica, bilo je malo, recimo, korektna cena. Da prođe samo ovo tako. Znači, bila je korektna cena da sam ja mogao sa mojih 30 koze da obezbeđujem moju direktorsku platu, recimo, ovu. Dobro. Posle toga je to se srozalo. Evo, on ima tu, ako počnete da vidite, ima... Vidjet ću. 20 krupne... Nema sad, prodao smo 4 vika. Dobro, ali 15, 16 ima krupne stoke. Dobro. Njegov sin, kakav je radnik? On bi trebao da vozi Mercedes. Pa dajte mi još 3 primjera. Ima tu jedan govan. Ne, ali država je okej. Država sad kaže strategija poljoprivreda i tako dalje. Jedno je pričate, drugo... Tako je. Nama su puna usta toga. Ali kako, evo, ja sam bio u Krupcu. Bio sam u Izvoru. U Izvoru jedan dečko zove se Vladica. Ima 35-6 godina. Radi ko crnac. Ko Japanac. Neće ga ni jedna žena ne ženi. Ima krave, ima sve. Čekajte, ako vi u državi promovište... Neka mi izvenu. Aha. Ne, samo vi resta sve. Promovišu pedere, lesbejke. Nemoj vi stalno u politiku. Neću politiku, dajte mi poljoprivredu. Čekajte, ako vi spremate našu omladinu, da ona ne treba da se udaje. U velikom selu niko ne podržava ili ne podržava, to je njegova stvar. Mene je interesno odgovarati mi na pitanje. Ima li želje... Ja vam odgovaram samo što vi nećete da čujete. Niko nije glup kao one. Ma ne, nemojte da idete na visoku politiku. Ma ne, ja vam kažem to. Ljudi gledaju kod nas ovde. Kad, evo, pitajte njega, on jedino gleda dnevnik. I ako vi ugledate u dnevnik, promovišite pedere. Šta vi onda radite? Vi opet to. Odgovorite mi na pitanje zašto mladi u velikom selu neće stegnu petlju i da pokrenu biznis. Zato što nemaju sigurnost u državi. Evo, odmah da vam kažem. Dobro. Ima li grad ima neki fond poljoprivredni da po nešto pomogne? Ali to je u odnosu na ono što bi država mogla, krediti, poštica i tako dalje. On kad registruje poljoprivredno gazdinstvo, ako ima 2, 3, 4, 5, 6 hektara zemlje, on može da napravi ozbiljan biznis. A zašto ne radi? Nema sigurnost. U sigurnost u smislu? Plasmana. U sigurnost u... To je tačno. U tome da, recimo, može da nabavi novu tehniku. Znači, evo, recimo, njegov sin ima traktor koji je stari od njega. To će onda mi priča. Ne, ali ja vam kažem, čekajte, ako me pitate. Zamislite vi sada, mi smo uništili IMV. Proizvodnju traktora, uništili smo Zmaj. Dajte vi sada nama jednu fabriku koja će da proizvodi traktore, koja će proizvodi berače kukuruza, koja će proizvodi ponovo kombajne za žito, koja će da proizvodi sve ono što je prateće. Sve sam vas razumio. Imam konkretno pitanje, pa ako nije problem, dođem posle do vas. Može. E, vi ste ostavili grad. Jes. Potpuno. I došli živite na selu. Još 99. Neću kažem koliko imate godina. 76. Da, ako ste vi to mogli, zašto ne mogu ovi mlađi? Evo sad ću da kažem zašto ne može. Rekli ste zbog plasmana. Ne samo plasmana. Mladi traže sigurnost. Jer čitava, vi opet kažete, možete li kažete... Jer njemu sigurnost, jer on tražio sigurnost. Jeste vi tražili sigurnost? Vi ste se borili. Znate, moja osnovna poruka je da mora da se radi. Tako je, treba da se radi. Neće leba bez motika. Samo da se nadovežim, će zaboraviti. U vezi mehanizacije, u vezi subvencije, u vezi kredita, sada država nudi nove traktore.
odakle meni 40.000 eura da uplatim pa da mi vrate 20.000. To je problem. Tu je problem. To je problem, ne GEV. Tu je nesigurnost naše omlade, naših radnika. Da, nemaju, što ne bi kupio novi traktor, pa tri pluga da idu, nego idu dva. Primjera radi. Da. Ali nemamo sredstva. A kredit? Ranije su ljudi uzimali traktore za 6 bika. Ja sam to pričao. I to na kredit. Očuvam 2, 3, sad smo dali 4. Saša Marković u Krupcu kaže da je uzeo kredit i jednoga predivne krave ima. Znate ga, krupan jedan momak. To je stara priča, znam. Mi smo i familija. Da. Otac mu je... On radi, supruga radi. Svi radi, ali jako domaćinstvo. Ali neko uzme nov traktor sada. I on je uzimao i MTL traktor. Dobro, ajmo kod vas, gospodin Matović, svratit ću da, da nastavimo priču. Ali nemojte samo visoku politiku. Da uzmemo. Da pričam. Ja pričam to što je normalno. Klinci! A to je bilo neka 250. Gde idete u školu? U Sveti Sava. Koliko vaš? Pet. Jedan nije bio u školu. Zašto? Dobro, sad. Ali vas je samo toliko? Da. Kad idete, autobus? Ne. Peški. A tu u školi? Tamo. A, Sveti Sava tu? Da, tamo. Koji ste razred? Ja drugi. Sve različito. Čekaj, mali, čekaj. Ti koji ste razred? Ja i on. Drugi. Ti? Četvrti. Isto četvrti. Ti. Drugi. Malo deci ima. I ona i... Što nije došao? Da, on je također četvrti. Dobro, ali kako u selu? Samo vas petoro se igrate. S kim se igrate? Malo, jel? Pa malo. Da. Nema... Ali imate iz malog Ivanovca. Nema deca. Dobro, koliko ste časova imali? Pet časa. Kako zove učitelj učiteljica? Miša. Miša. Dobro. Ajde, čao. E, kako se zovete? Kako zoveš? Iva. Iva. Bravo, ti? Lazar. Lazar? Alen. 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 Kako? Alen. Alen. Alen, dobro. A ti? Sava. Kako? Sava. Dobro, ajde, čao. Čao. Čao.